Pa iskreno, nekako je bilo vreme da orkestra Aleksandra Stefanovića bude brend za sebe i da se bavi svojom muzikom, tako da mi nastavljamo u tom stremljenju i pesma je nastala baš onako najiskrenije da se predstavimo u najbolje mogućem svetlu i da u slučaju ako pobedimo da dobro predstavimo našu zemlju na pesmi Evrovizije u Torinu. Ali evo, ti si decenijama postojiš i vrlo si uspešan na svom poslu. Kako ti je palo na pamet da se tek sad promovišeš? Pa nisam stigao, zato što sam stalno imao obaveze. Žiki treba to, Breni treba to, Šabanu treba to, Tozvod su svim ljudima s kojima smo radili, Ani Bekuti, godinama sa svim pevačima na sceni, mnogo snimanja, mnogo emisija. Jednostavno, orkestar je samo bio servis za sve druge izvođače i što je svakako jedna ozbiljna velika škola koju smo mi prošli i sada malo po malo kroz moj studio i moj izdavački taj jedan proces koji imamo, bavimo se svojom muzikom i izdajemo muziku za sebe i snimamo za nas, konačno. I dalje nema mnogo vremena, i dalje snimamo, nikad nije kasno, i dalje smo jako zauzeti, ali malo po malo, evo tu i tamo pojavi se po koja pesma, imamo jedan plan, strategiju kada, recimo, u toku godine ćemo malo manje da sviramo, a da se više bavimo stvaralačkim radom, a onda posle od maja do decembra da sviramo non stop i tako. Objavljeno je 36 kompozicija za pesmu za Euroviziju. Da li si poslušao sve? Da li je neka, naravno, pored tvoje, favorit? Pa mnogo dobrih pesama ima, bit će sigurno dosta hitova sa ovogodišnjeg festivala. Da kažem iskreno, sve su to moje kolege, ne bih nikog da favorizujem, tako da vidim da su se svi potrudili i da su radili najbolje što su mogli, tako da verujem da će ostati dosta hitova od ove godine. A čekaj, baš nema ni jedna da ti se ne sviđa? Pa iskreno, sve mi se dopalo na taj način da su ljudi zaista dobro pevali i to je profesionalno urađeno, tako da ne mogu ništa da kritikujem, zaista. A da li ti se više sviđa ovaj etno pravac poput Zorije ili ovaj novi od Sarajeva? Pa iskreno, to je jedno i drugo su odlična kombinacija muzike kako su oni radili. Nekako je tu na publici da zaista odluči šta je sad u trendu, da kažem, zaista. Jedni i drugi su vrhunski izvođači, pa ja im želim sreću i nek pobedi najbolji. Vaše očekivanja od Beovizije? Iskreno, moje očekivanja su da moje kolegice najbolje otpaju što je moguće, Milena i Dragana, da se mi najbolje predstavimo u jednom dobro koreografiji koju nam radi Jovana Ikonić, tako da u tom smislu mi je najbitnije da se mi dobro predstavimo i volio bi da uđemo u finale, pa u finalu će biti kako publika i žiri kažu. Ako pobediš, ko će biti u tvojoj pratnji u Italiji, Saša Popović ili Žika Jakšić? Ko će te bodriti onako iz backstage? Biće Sanja Ćulibrk. Kažu, nije ili jeste evrovizijska pesma. Šta je zapravo evrovizijska pesma? Šta to ona treba da ima? Moram da kažem da je moje mišljenje kao muzičara tome, baš tako smo mi pravili. Znači, evrovizijska pesma mora da bude posebna, mora da bude drugačija i ne može da bude kao neka radijska pesma koja se sluša svaki dan, da kažem. Znači, mora da ima neki razvoj, mora da ima nešto interesantno, nešto catchy unutra i nešto drugačije od nekog standardnog muzičkog toka na koji smo svi navikli. Svaki izvođač ima svoj pravac i stil kako radi, kako snima, kako želi da zvuči i mi smo tako radili našu pesmu. Tako da, opet, ja sam želeo da stavim akcent da to bude festivalski, široko, sa velikim orkestrom, sa jednim kvalitetnim, širokim zvukom. To je naše viđenje toga. Ja verujem da bi trebalo da postoje neki načini da se malo taj žanr još bolje stavi u neki, ne kažem, neki način kako bi ta pesma trebala da predstavlja. Ipak ti treba da predstavljaš sutra i našu zemlju na taj način. Ja, recimo, mi kao orkestar možemo napravimo uvek takvu pesmu kao što su napravili moderni neki izvođači, neću da imenujem, ali mi smo išli na nešto što je opšte, da kažem, nešto neko malo blago i nacionalno, ali opet muzički kvalitetno da može da se stavi u neke evropske okvire. A kada je emotivni život u pitanju, da li ćete možda u neko skorije vreme da uplovite u bračne vode? Mi uživamo, nam je lepo, bit će kako bude, Bože zdravlje, uskoro nadamo se svemu, tako da sve kako treba. Ali devojka ti je stvarno velika podrška, evo i kada si organizovao promociju, ona je zvala i medije i baš je posvećena. Jeste, jako sam srećan što nju to zanima, ona voli da radi taj posao i ona je zaista fantastičan kreativac. Sada je režirala spot za numeru Generale Veljko, koja je jedna, da kažem, oda na nacionalnom heroju koji je bio odlikovan sada potskumno i ja sam oduševljen kako ona vidi sliku, kako ona slaže slike, kako ona taj tekst pretoči u jedan baš dobar scenario i ozbiljne kreativac i hvala što je uz mene. Konsultuješ sa devojkom u vezi sa pravljenim pesmom, recimo, samo u taj muzički deo? U muzičkog dela ne, ona jednostavno, uvijek pitam kako se čini ovo, da li je ovo, da li ona nema taj
da kažem, osjećaj na taj način da utiče, da kaže, da, jer ona nije muzički obrazovana, ali mi kao, ona se prepusti našem nekom načinu kako mi radimo i ona nas onako pažljivo sluša, ima neke dobre ideje i volim da je pitam, zašto da ne. A kako ti je pruža podršku, na koji još način? A, tu je uz mene, evo vidite kako mi ispegla ovu lepu rolku, šalim se, ona je jedan divan čovek i mi delimo naše vreme maksimalno, tako da njena podrška je velika u svakom smislu kao čovek i kao partner i evo i kao saradnik u našem studiju Tonu, tako da hvala joj puno na tom. Jel ćeš i poslu za scenski nastup? To sam zvao profesionalca Jovanu Ikonić koji će se baviti tim. Ko je po tebi bio možda najbolji predstavnik Srbije na pesmi za Euroviziju, izuzev Marije Šerifović koja je odnela pobedu? Pa nekako možda, kad sve premota, možda Zdravko Čolić, kada je pevao pesmu Gori vatra. To je jedna neverovatna pesma koja je ostala do dan danas. Malo ljudi zna uopšte da je ta pesma bila na Eurosongu. Neverovatna pesma.